ja sam jedini političar koji nema Twitter. Instagram, kao što znate, vode neki moji momci, to je jedan pot neko rekao, nemoj to da pričaš, to je, pa neću da lažem, dakle, ja to ne bih i tu se samo kače zvaniče slike koje možete naći na Facebook profilu i neke objave koje zvaniče, ništa iz privatnog života. Dakle, nikada se nisam bavio politikom, sad samo da, ajmo poene da pravim. Dakle, nije ni ovo pitanje poena, nego najiskreniji stav, ne pravi se red tako što ćete učestvovati u neredu, ne odgovara se i ne bori se protiv ludila tako što vi krenute sa ludilom. I onda sam tu, kažem, neko nek to nazove oprezom, meni je potpuno jasno, samo da kažem još ovo, da kada su uzavrele strasti ovako, da to niko tako ne gleda. Nego kaže, evo, on je Jovanović opet nešto između, opet nešto dobro. Ne gleda, ja prosto neću, ne da ne mogu, neću drugačije.